Evo, danas imate i pokretne slike. Ovaj baš ne izgleda kao srpski visokoletač, ali šta je tu je. Dakle, što se tiče nove vlade, niko vam ne brani da se nadate, pošto su nade besplatne. Ali ako bih morao da se kladim, kladio bih se protiv Mlađana Dinkića, koji je navodno u Narodnu banku Srbije ušao sa kalašnjikovom 2000. godine. U 12 godina je privatizovao Boga Oca, uništio sve što je mogao da uništi, sve što mu je palo u ruku. I ako vi očekujete da će on sada da okrene srpsku ekonomiju u dobrom pravcu, onda ste vi realno budale. Neki put se kaže da stvari trebaju da se nazovu pravim imenom. Evo ja kažem da vi koji se nadate da će Mlađan Dinkić da uradi nešto dobro za Srbiju ste budale. Sljedeći trkač Ivica Dačić. Najjače mesto mu je bilo što je bio portparol socijalista i to mu neko napiše izjavu i on pročita i to je to. Onda je naravno na mufte pravio pare, sećate se onog kofera, pa je nedavno priznao da neće više da učestvuje u izbornim krađama. Ovih dana bi mogao da se zakone da više neće da učestvuje u kršenju Ustava, pošto je to radio proteklih godina. Bio je ministar policije, gde je branio pravo policajaca da prebijaju narod bez razloga, a sada će da vam bude premijer. I vi svi koji se nadate da će Ivica Dačić da vam donese neki napredak u životu, ste budale. Da pogledamo ove trutove koji su bili u vlasti, Vučić za vreme Miloševića, pa su bili u opoziciji, pa im opet došlo malo da budu na vlasti. To su golubovi prevrtači, ne kao ovi malo pre što sam snimio, pošto su ovo možda visokoletači, a Vučić i ovi su prevrtači. Kada im pogledate radnog iskustva nema. Ako vi očekujete od nekoga koji je bio na čelu javnog komunalnog preduzeća da vodi državu, da bude predsednik, da predstavlja državu, onda ste vi budale. Tomislav Nikolić nije u predizbornoj kampanji spominjao da neće nikada da bude predsednik u Prištini. Velja Ilić nikada nije pričao da neće da prihvati ono što je Borko Stefanović potpisivao. Velja Ilić čak i ne postavlja pitanje da li ono što je Borko Stefanović radio, da li je to ustavno ili ne, nego samo kaže da će da prihvati. Znači, do juče su napadali Borka, veleizdajnika naravno, zbog kršenja Ustava, a danas kažu mi ćemo sve to da prihvatimo. Šta to znači? Da je Borko bolji od ovih? Ne, nego da su oni isti. Kako je Borko kršio Ustav, tako danas imamo najave od Velje Ilića, Tomislava Nikolića i ostalih trkača da će oni da nastave da krše Ustav i da će, ako mogu, da legalizuju sve to. Ne, to ne znači da sam ja da se vrate žuti Kmeri na vlast, ali sam za to da ove tretiramo isto kao i žute Kmere. Ako mislite da Nikoliću treba vremena da se dokaže, ja mislim da se on odavno dokazao, ali ako vama treba još dokaza, vi sačekajte. Podsjećam vas još jednom da ako idete na hipodrom i redovno se kladite na ragu koja vam gubi pare, vas će da košta para da se nadate da će ta raga u jednom trenutku da istrči trku života i da ćete vi da postanete bogati. To na hipodromu čak i može da se desi, ali u životu s ovim političkim prevrtačima ne može da se desi. Šta da očekujemo narednih dana? Ja lično mogu da očekujem, na osnovu svega ovoga što sam pomenuo i na osnovu onoga što vi znate, ali pokušavate da sakrijete duboko u svojoj memoriji, je da će ovi navedeni da nastave putem Borisa Tadića i da će da nas zaviju u crno kao i Boris Tadić. Šta ćemo da radimo po tom pitanju, ja ne znam. Nemam rešenje u Sport Bili tašnici. A šta ćete vi da radite, to je već do vas.
Prijetno.